u ime poslaničke grupe. Izvolite. Ja bih hteo samo da s pažnjom pratim ovu raspravu, ali sam se trudio da ostanem po strani. Pretpostavljam da je i vama jasno zbog čega. Na ovoj temi, gospodine Arsiću, gospodine Stefanoviću, ja ne vidim sukob između stranaka. Ja na ovoj temi zapravo vidim razlike koje prevazilaze naše politička delovanja. I ako vi sebe opisujete kao toljaga, ja to lično nikada ne bih uradio ni vama ni sebi, ali neću ništa tome da dodam. Samo ovo nije posao za toljage, a tako je Srbija u ovaj posao ušla. Što se predsednik i premijer, jel greši gospodine Mihajlov, otimali za onu stolicu u Moskvi, pa je neko procenio da je njegov predsednički mandat vredan toga, a neko drugi verovao da je Kosovo vredno NIS-a. I to tako treba reći. Mi smo u maju mesecu 2008. godine demonstrirali u izbornoj tišini zbog toga što su ljudi koji nisu mogli da se gledaju, Tadić i Koštunica, sastavili Demokratsku stranku i Demokratsku stranku Srbije da bi glasali za sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i ratifikovali sporazum koji je potpisan u Moskvi. Na pritisak te Moskve zbog straha od mogućnosti da će LDP ući u vladu, pa na nivou vlade blokirati ono što se u Skupštini inače ne može blokirati, jer su tamo radikali koji Rusiju vole više od Srbije i čiji tadašnji lider, današnji predsednik Srbije, žali zbog toga što Srbija nije ruska gubernija. Podsećam vas na reči Tomislava Nikolića pre nekoliko godina. To što smo mi uradili tada kao zemlja ima cenu koju će plaćati naša deca. I ovo sada što se radi je realizacija sporazuma koji je katastrofalan za interese Srbije, dobar za interese Rusije. Ali o tome smo ovde razgovarali i priču završili sa Putinom. Pa sad treba da vidimo kako ćemo dalje i šta ćemo sa onim što je pred nama. Imamo problem sa ovim zakonom zbog toga što on napušta praksu koja je postojala u ovoj zemlji. Neće ljudi to poštovati, činjenica da neće to poštovati, gurnuće nas u probleme kojih imamo previše. Recite da to radite iz istih onih razloga iz kojih se to niste uradili u Kragujevcu, pa ste premestili fabriku na drugo mesto u slučaju Fijata. Hvala. To je suština svega. A cena... Reč ima replika. Prvo, gospodine Stefanoviću, mi vama ništa ne dugujemo. Mi osjećamo veliku obavezu prema ljudima koji žive u ovoj zemlji, ja lično i prema članovima, biračima Demokratske stranke, prema mnogim kolegama poslanicima, ali to svakako ne znači da zbog tog respekta i uvažavanja vi možete kroz ovu raspravu da prođete pošteđeni one kritike koje vam opravdano upućujemo. Ovaj sporazum o kome danas govorimo je skandal i sramota za ovu zemlju. Milošević nikad takav sporazum ne bi potpisao. Pravio je sporazum o strateškom partnerstvu Srbije i Rusije, pa smo imali kontrolni paket u tom sporazumu. Ni vi ga ne bi danas, nikoga ne bi napravio tako kako je napravljen 2008. godine. Niko. Jeste, skočile su akcije NIS-a. Ali nije Srbija vlasnik tih akcija, nego Rusija. Jeste, uloženo je u Banatski Dvor, ali nije srpski, nego ruski. Nijedna zemlja u Evropi to nije uradila. Nijedna. Jeste, danas NIS stvara profit, ali u tom NIS-u Srbija ne vidi korist za sebe, osim ukoliko u korist ne podvodite činjenicu da neko prima redovnu platu, da taj NIS plaća propale srpske klubove, možda više neće, da je uneo neki novi korporativni mentalitet, red, da se manje tamo krade, ali zašto bi ja njih hvalio, neka se sami hvali, neka plaćaju agencije, mene nešto drugo interesuje. 3 puta više gasa u Srbiji se vadi, da li sam u pravu, danas nego što se vadilo pre nekoliko godina. Prazne se resursi ove zemlje, bogatstva koja se nikada više neće vratiti. Po kojoj rudnoj renti? 3%. Ko je oštećen? Kikinda, lokalne samouprave, ova država, isto nafta. 4 puta veće količine nafte danas se vade nego pre nekoliko godina. Ko je vlasnik svega toga? Rusija. Ko plaća cenu? Mi. Po kojoj? Kao da iz Sibira. Kraj priče. Dobar posao za Rusiju, katastrofa za Srbiju. Ne može ovim zakonom ništa tu više da se menja, ali morate da platite to politički. I vi, gospodine Stefanoviću, i vi, gospodine Mihajlov. I naravno vi što ste slušali... Reč ima Čedomir Jovanović.
Ovde je ključni nesporazum među nama je u činjenici da vi sve vreme govorite o nečemu što za nas apsolutno nije sporno. To je da je danas NIS uspešna kompanija. A mi vama pokušamo da objasnimo da u tom uspehu nema previše prostora za naše zadovoljstvo. To je uspešna ruska kompanija. Drugo je pitanje nesposobnosti onih koji su NIS vodili ranije, pa od njega napravili neiskorišćeni potencijal. Mi govorimo o nečemu drugom. O činjenici da je naš energetski sistem praktično stavljen pod kontrolu druge države i da to niko nije uradio osim nas. Sve te zemlje koje ste vi nabrojali, gospodine Mihajlov, potpisale su sporazum o Južnom toku. Nemamo ništa protiv njega. Neka prolazi ovuda. Svi neka prolaze preko Srbije. Ali nijedna zemlja nije manjinski partner u svemu tome. Nijedna. Samo Srbija. Ni Bugarska, ni Rumunija, ni Slovenija, ni Austrija. Samo Srbija. I niko nije platio tako skupo tu ulaznicu. Privatizacijom nacionalne naftne kompanije i davanjem nečeg što je prirodno bogatstvo, a to je taj Banatski dvor. Mi nemamo drugi. To smo mi učinili. Sada treba tražiti najpovoljnije rešenje. Tražiti od Rusa da, na primjer, kupe te preostale akcije države, ali da procenimo ponovo vrednost te kompanije. Pa će se možda tako stići do sume koja bi bila adekvatna onoj koju smo mogli dobiti 2008. godine za to što smo tada prodavali. Uvesti red u zemlju, doneti normalne zakone. Ovaj zakon će proizvesti probleme. I nama i onima zbog kojih ovaj zakon donosimo, to su oni koji žele da grade taj južni tok kroz Srbiju. Hvala. Trajeće ovo. Gospodine Stefanoviću, izvinjam se, ali obratite se meni lično. Ja ne znam šta je vas kvalifikovalo za taj posao. Vi ste, kako sad vi pričate, vama su došli Rusi i rekli da nešto vredi 125 miliona. A ne, Rusi su angažovali kao pravnog savjetnika najreferentniju pravnu kuću na svetu, Fresh & Fields, iz Londona. A za finansijskog Merrill Lynch. A naspram njih ste seli vi. Jel vama to izgleda normalno? Znate vi koliko je to smešno? Niko nije znao šta se dešava u NIS-u. To nije tačno. NIS je u poslednjoj godini prijavio, ja mislim, plus od 70 miliona, a onda su posle otpisivali neka potraživanja i ispostavilo se da je minus od 80 umesto plusa od 70. To je potpuno tajna. Način na koji ste prodali taj NIS je način na koji ste vodili državu. I dobro da imamo nešto, da možemo da stojimo na ovoj Srbiji. Što se tiče te vaše ideje, gospodine Mihajlov, da se u neke šuplje stene pušta gas. A prvo treba da napravite gasnu kompaniju, pošto smo to prodali. Pa treba da nađete infrastrukturu za to, pošto smo i infrastrukturu prodali. Sve bušotine koje postoje već smo dali. Znači, morate da budete mnogo dobri sa NIS-om da bi NIS vama dao taj posao, zbog kog inače on ovde postoji i koji u međuvremenu radi vrlo uspešno. Mnogo uspešnije nego bilo ko pre njih. Gospodine Arsiću, u tom Sartidu su izgleda rasle mnogo vredne pečurke te 2001. godine kada ga Ekonomski fakultet procenio na 450 miliona. 2001. godine Sartid je bio fabrika pečurke, a ne čelika. Ne čeličana. Prodat je kao propala kompanija za 25 miliona dolara. Radio je ovde 10 godina i ja mislim da bi danas ljudi koji su radili u tom Sartidu sa US Steelom vrlo rado opet došli na posao kod tih Amerikanaca. Kogod da dođe, imaće našu podršku i prekinite da kriminalizujete ljude koji su ovu zemlju vadili iz rupe u koju ste strovalili vi kao radikali zajedno sa svim onima koji su Srbiju vodili. Što ovde gubim vreme sa vama, možda sam mogao nešto korisno da uradim, recimo u toj Fidelinci. Podsjetiću vas, gospodine Stefanoviću, da ste angažovali u poslednjem trenutku kao pravnog savjetnika ovde renomiranu našu advokatsku kancelariju Popović, Janković, Mitić i da su oni, kako su znali i umeli, čupali taj sporazum
iz faze u kojoj ste ga vi doveli. Ministar Dinkić se povukao iz pregovora upravo zbog toga što Meri Linč nije bio finansijski savjetnik. Jeste bio raspisan javni poziv i Meri Linč se javio, ali nikada nije bio angažovan. I vi to vrlo dobro znate. I to kako se vodilo, dobro da imamo gde da stojimo. Ali ono što definitivno ne možete da očekujete, to je našu podršku u vašoj nameri da izbegnete čitav niz kompromitujućih činjenica koje vas potpuno diskvalifikuju. Mi ne govorimo o ruskom menadžmentu, ne govorimo o 90 milijardi koliko će platiti u budžet, mi govorimo o svemu onome što je Srbiji oduzeto zbog nesposobnih političara i politikanstva, zbog demagogije, zbog otimanja za stolicu, nepostojanja dostojanstva, elementarnog reda, sednice Vlade u izbornoj tišini, izlaženja poslanika, ministara jedne stranke, ali uz dogovor da ostane kvorum potreban da bi se odluke donele. Ko je sazvao sednicu te Vlade? Je li je sazvao predsednik ili neko drugi? Pa Koštunica je sazvao sednicu Vlade u petak pred izbore u nedelju. Svi to vrlo dobro znamo. Pa o tome govorimo da se nikad više tako nešto ne bi desilo. Raspišite tender. Je li mogao neko drugi da se javi? Da možda ponudi više? Nije mogao. Je li može danas neko drugi da dođe u Srbiju pa da radi? Ne može, jer smo obavezali smo se na monopole koje smo predali drugoj državi. I na kraju donosimo zakon koji će nas kompromitovati pred tim Rusima. Popeli smo se na vrh glave. Samo bi njihove pare za propale košarkaške klubove ili fudbalske klubove. Dali su 700 evra po zaposlenom. Ne znam da li je taj podatak tačan, ali i u mnogim drugim preduzećima poslodavci isplaćuju... Hvala, gospodine Jovanoviću. Nastavljamo